Prošlo je godinu dana od otvaranja nove gradske biblioteke u glavnoj ulici. Tim povodom biće održano poetsko muzičko veče najlepših boemskih pesama u subotu 14. oktobra od 20 sati. Te večeri nastupiće Sara Tubić, Boban Džunglica, Ognjen Drenjanin, Aleksandar Đorđević Đokara, Lazar Sorak. Ulaz na ovakve manifestacije u biblioteci je uvek slobodan, sem ovoga puta. Da biste prisustvovali poetsko muzičkoj večeri, potrebno je da u kutiju ubacite novca koliko god ste u mogućnosti, a on će biti prosleđen za lečenje Ogija dečaka leptira. Zaista sjajno veče nas očekuje sa sjajnim izvođačima, znači bit će red pesme, red poezije, tako da će moći zaista svi da uživaju maksimalno u svemu onome što smo im pripremili, i mi kao odgovorna ustanova kulture rado se odazivamo kada su ovakve stvari u pitanju. U ime porodice Ognjena Bojkovića, dečaka koji boluje od bulozne epidermolize, građanima Obrenovca upućeno je veliko hvala za sve što čine za Ogija. Želim da se zahvalim i svim ljudima koji su do sada učestvovali u ovoj našoj akciji i ovoj borbi koja će biti duga, i molim za razumevanje i za podršku, i u buduće ćemo organizovati različite događaje, sve u svrhu da se skupi taj ogroman novac koji je potreban za lečenje malog Ognjena. U pitanju je suma od više od 76 miliona dinara, koja je Ogiju neophodna da bi imao jedan dostojanstven život. Od ukupno neophodnih sredstava 76 miliona i 700 hiljada dinara, za Ogija je do sada prikupljeno samo 14%. Ja zaista očekujem od naših sugrađana, jer do sada su pokazali tu solidarnost i empatiju, očekujem da i dalje tako nastavimo, jer ova borba, nažalost, nije završena. Želim da pozovem sve ljude da se pridruže konkretno o ovom događaju koji organizujemo u saradnji sa Gradskom bibliotekom Obrenovac i Gradskom opštinom Obrenovac. Svi su dobrodošli, bit će to jedno divno veče. Građani Obrenovca i cele Srbije još jednom su zamoljeni da pošalju poruku 1525 na 3030.